Di ste gaseri, danas imamo posao video zato što isprobavamo Primalne od Logana i KSI-a. Ima ovaj hrvatski, ima jagoda, ima maline, grožđe vjerojatno. Ovo je vjerojatno nekakav svemirski i ovo je limun. Treba žuto biti, ali dobro je. Lime kao limeta. Probat ćemo danas koji je najbolji. Pa ćemo na kraju, ja i Magnificent Ozzy ćemo na kraju ocjenjivati koji je najbolji od najgore. Prvo imamo limeta. Ima okus po nekoj... Šta je to? A nema okus po nekakvom baš posebnom. Ajde sad... Vidimo, znači ovo je... Sam pogledal, je jagoda. A ne, tropski udarac. Oj jebote. Jesmo udarila jebote. Za sad nema baš neka dobra iskustva. Ali ovo je bolji uglavnom. Ne znam sad kako će biti dalje. Ovo je onak... A sve ima nekakav bombončasti okus, onak, ako ste bolesni često označite po lijekovima ima onak miris, okus zapravo, ili ako žvake otopljene te jedete, to je onak slično. Evo sad ćemo na plavu borovnicu, ajde, kako se zove. Ovo je lagano, ovo je laganica. Još 3 jebote. Ovo je jagoda. Jagoda i lubenci. Ok, ima miris po jagodi, ali bombonu kao. Po bombonu od jagode jebote. Ne znam. Ja možem da je ono umjetno do dna. Da onako ne valja, da je nezdravo. Ja pročitam ove sastojke i vidim zapravo očina šećera 0,4 grama. Nema oče masti, ni proteina, ni ugljihidrata, skoro ništa, a ima malo, 1,2 grama mislim, ali... Ostalo sve vitamine, ali ja možeš kod da je nezdravo jako, onak je... Iznenađen, ovo, sad su ova dva. Ova dva sam već probao, jebote. Ovom se najmanje veselim. Dužan sam mi 10 eura za ove. Ovo je sponzorirano od vaših donacija, ako želite par dva, još donirajte malo. Još nam fali šta naranđasti. Nije bilo više. Ovo sam sad nekak sad naviknu jebote. Ovo mi je sad čak dobar. Ali ovaj mi je... Evo, čekaj malo. Jebote. Ovo je baš ko žvaka, ona huba buba. Ako ste to jeli, žvakali... Odlično. Sad kako ćemo mi to ocijeniti? Ja sam malo zaboravio okuse, ali rekao sam da mi je ovo jako dobar. Ovo će možda biti čak najbolje. Ali zato što sam najmanje osjeti. Sad ne znam to pohvalno. Ajde, najgore do najbolje. Ovo je kao najbolje za sad. Ovo je možda na drugom mjestu. Ajde, nek bude to drugo mjesto. Najbolje drugo. Ovo ide na kraju odmah, da ne razmišljam. Znači ovo. Ja sam malo zaboravio. Ovo me je puknulo, to se sjećam. Koji mi je ovdje draži jebote. A da ne probam. Ali jebote, nekak mi ovaj sad priras u srcu malo. Ovako ćemo čak možda jebote. Dobar je roz jebote isto. Neka ga ovako. Ovo mi je onako baš... Ovo je mini Ozzy lista, znači imamo Hrvatska na kraju. Ovo je Vulkan, ovo je Barbie, ovo je Casper, The Friendly Ghost, Hulk i... Šta je plavo obično? Dinamo. Dinamo je! Ovo je moja lista. Nadam se da se vi nekako slično slažete. Sad ćemo vidjeti Magnificent Ozzy šta on kaže. Ovo smeće nećemo probati.